život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli na naš novi video. Tako. Sama su Gordana i Dražen, neko par. Tako je. Danas putujemo na bazen. Tako. Radost, ja... Jeste, idemo se kupati. Idemo se kupati, idemo se zezati, idemo snimati nešto za kanal. Evo sad upravo radimo vlog. Jeste. Tu smo i sa i na stanici. Tako je. Dobosno, sad idemo na tramvaj. Moja draga opet nije u kadru, Je, sam u kadru, sam. Nisi. Ne zezaj me. Pokazat će ti dio gdje nisi bila u kadru. I šta drugo reći, sad čekamo tramvaj, mislim da bi mogu ući. A dobro, možemo ići u formu. Tako da. Ok, malo da obilazim prepreke na putu. Je, ajmo probati taj tramvaj, like. Ljudi vidim se. Čao ljudi, evo nas u tramvaju. Evo nas u tramvaju. Taman je prošao pored nas. Da, i petica je, makar idemo. Trebalo bi se ti četvorka biti ako znam, ali dobro. Ali dobro, mi moramo ići do Jadranske. Do Jadranske 5 moramo proći kroz klub akademiju. Proto akademiju moramo proći i onda pored njega. Prođemo pored još jednog disko kluba i onda smo tako. Da. Tako da, ede kjeto, odmah smo tramvaju. Da drugo reći. Izašli iz petica, ovo nije petica, negdje 14, dok smo stvari poslagali za snimanje. I što da sad idemo prema Jarunu. Ovako prema Jarunu, prema bazenu. Tako, da ćemo vidjeti, hoćemo moći, a nećemo. Na semaforu smo upravo kao sad čujete. Semafor je dosta. Dosta je sparno, nema sunca, ali sparno je i vruće, ne da čekamo da se bacimo. Znači se gdje odnosi sparno, pa sam teško spavala, pa nisam će još skoro zaspati. Ja sam durela, znači. Ja sam negdje jako dva zaspala. Ja sam relativno zaspala. Ajde, beri. Trubi. Ljudi, nema moje drage, tak da. Evo, ima je, ne daj me. Nema, evo. Ne. Da. I tako, kaj reći, evo, sad ćemo preći cestu. Sada idemo cestu. Da. I tako, kaj reći. Samo da nas... Ko će? I ja ću mu reći dobar dan. I recite što da je kanal Eko Par. I tako. I tako, evo vidite moja draga, opet je van kada. Hajde. Nisam van kada, ne znam. Nisi, stvarno? To najmijem ne radiš. Ne, ni pod razum. Kako bi ja tebe mogao da je balati? Ajmo. I tako. Sad ćemo se malo kupati. Uživat ćemo u današnjem danu. I tako, eto, kaj drugo reći. Dosta je hladan vjetar, puša i topli mješavina.
Tak da. Goga ima kapu od T-coma. Naravno reklamira T-com, dobro vi ju ne vidite. Ali reklamira T-come. Svi dođete u T-com, imat ćete 30% popusta na 3D pakete. I tako. Da, bolim me baš sponzor biti. Je, da. Je, hoće bit će ti sponzor, da. Evo, dragi T-com, pa gledajte vamo. Da, tako je. Tak, tak, da, ono. Joj, što je vruće, majko, stvarno je. Sad ne znam dok idem, ja moram tamo valjda ići na onom pješačkom lijevo, znači ne na prvom skretanju, nego na drugom. Tako, sad čekamo da pređemo cestu i evo, Gordana gleda kad će striče siđe dole, a on nikako da siđe dole. Upravo i ja gledam, a šta drugo ne više. I tako vam je to, ljudi moji. Eto, danas je dan. Za kupanje. Tako je. Tako, idemo se kupati, idemo se uživati, idemo se zezati, idemo svašta nešto raditi. Tako. Jednostavno, živanskija preće, a mi se vidimo u nastavku videa, gledajte nam. Stignemo to ovo pašno. Da, pozdrav. I vidimo se na kupanju, pozdrav. Dragi moji, mi se opet javljamo vama. Kako smo rekli, tamo kad smo prelazili cestu, da ćemo vam se možda javiti pred ulaskom u sam objekat. Mi smo evo tu pred njime, sad ćemo ići kupiti kartu, presući se i idemo se kupati. Da. A mi se vidimo unutra u bazenima. Pozdrav.